Ecoute, je ne vais pas nous donner un Sa zubi? Evo da mešaš ljutu i ovu. Pa je peplika, da je ovo. Što gledam? Tr, tr, tr. Sve bre. Vidi ove čarobne ruke Dragana Miloševića. Malo sa ruke, malo sa zubi, malo sa čarobni zubi, malo sa uši. Malo sa uši, malo suši. I trbolja pojstavlja. I vidi ga. Predsjednik Zoran. Ne, je vodno. Što ga se vam zna? Crno će buco. A pa, sanjo malo. O, to je taj. Čekaj što? Trr, trr, Nemoj da zabušavaš, Vukin. Čitao se putno. Gotovo, pobednik. Winner. Yes. Winner. Winner. Winner, winner. E, stavljaj prstu. Ko je Vukin? U bagu ovde. U bagu. Ko je zaklo majster. Gde je šepre od ovog viske? Ovaj šepre je po bagu viske. Samo bacim se to. Liga šampiona. Oha. Ajde. A šta je ovo, klarinet? Da, a, ovo je violina, violina. Violina, prva violina. Prva violina Oreškovice. Evo ga, opa! Krenuo je. Haj, nik... Krenite! Lobi! Levi krilom! Nek se ladi! Zvekni uvoj, beži! Zoranje, čapi uvoj, beži! Priveli bato. Poruci piše ekstra pozdrav za dečka Srećka Prskića iz Lazara. Srv baš zna da uživa, gledaj, Duna Viza. Sunjenog dečka Srećka Patalosa i pozdrav za tebe od Jece iz Gornjana. Hvala. Jedi, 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 jedi. Oj. Dobre, ja
sam izgubio opkladu zbog kontona. Opet će se kladu u prasići za presnik. Idu je za ovo. I za koga će glasiti? Ja. A. To je tvoja volja. Ne, ja i ti nešto ne uplatim. Yes.